je provučeno kroz njegovi roditelji. Roditelji ostali roditelji. Ima malo pije nas. Kao organizatori i da izrazim veliko zadovoljstvo što ste se danas juče pojavili u našem mestu i što ste vašim prisutom uveličali, da kažem, u našoj izgledi. I neću mnogo da pričam o ome, vi ste sve vidi šta i kako, ja ću odmah da pređem na konkretne stvari. Prvo ću da se zahvalim udruženju Kikirez iz Kasidola za najbrojnu kolekciju. Oni su došli sa 13 kolekcije ovde, tako da pozivam Bena Gradovića, dođi primi u zahvalnicu. Ovo su dve legende srpskog golubarstva. Evo mi je drago da za njima ovde stojim danas. Čestitam vam se, zahvalnicu. Tita Mile. Dobro si krenuo. Moj najstariji izlagač, daću mi jednu zahvalnicu posle. Kao najstariji izlagač, pozdravim. Radulović Milica i Radulović Nemica.
Čestitam ime. Kad je šampion izuzetno.